I dobro jutro, posle ove pite, valja da malo i prelistamo današnje novine, imamo i društvo. Štamp listamo sa doktorom Dušanom Živićem. Doktore, dobro jutro. Dobro jutro, bolje vas našao. Kako ste, jeste dobro? Sjajno. Šta kažete vi na ovaj naš jutarnji doručak? Da li to možemo da uvedemo kao... Pazite, za zubice sam dobio. Nemam običaj baš tako jako rano, naročito kad me zovu goste, rekao, bit će neke ponude, tako da nisam. Vidim i ovdje na stolu je lepo. Jeste, lepo sveže pecivo. Lepo aranžman, da. Nema zaraženih, nema ni potrebe za panikom, kažu naslovi uglavnom u svim novinama od naših kolega pisanih medija. Koronavirus, da li trebamo da se plašimo, da li... Šta trebamo da radimo i kakva je situacija? Pre nego što date odgovor, samo i da pročitamo za one koje eventualno nisu propratili, da je se predsjednik Vučić juče sastao sa predstavnicima svih zdravstvenih i drugih institucija koje učestvuju u borbi protiv koronavirusa u zgradi predsjedništva, i to je poruka država učinila i čini sve što može. Neće biti odlaganja ni skupova, ni izbora, a informacije o virusu dva puta dnevno danas na sajtu Ministarstva zdravlja. Dakle, tvrde da razloga za paniku nema. Vidite, ja bi priču spustio na jedan normalan, običan ljudski nivo svakodnevnog građanina. Ovo je period godine u kome su te kapljične infekcije putem gripa ovog ili onog moguće. E sada, da li će neko dobiti grip ili neće? Pa i uopšte da li će oboliti, zavisi od virulentnosti, odnosno sposobnosti te klice, ali od odbrambenih snaga našeg organizma. E, to je ono što mi možemo da uradimo na za sebe, da povedemo računa malo o tim našim vojnicima, o toj našoj vojsci, o to našem imunitetu. Kako znači, mi da gajimo te naše vojnike da budu jaki? Pazite, tu zavisi, nije velika to filozofija, o tri stvari. Znači, šta jesti, kako se kretati i koliko se odmarati. Prema tome, nije tu potrebna neka bog zna kakva hrana, ne znam, koja nam dolazi s ovih i onih krajeva, koja je magična. Pazite, mi imamo našu domaću hranu, pre svega. Znači, namirnice bogate vitaminom C, koji je jedan generalni zaštitnik, antioksidans, sjajna materija na koju moramo stalno da podsjećamo, ljudi zaboravljaju. Nisu to samo limun i naranđe, to su i obične namirnice tipa kupusa, sveže kupusa, pogotovo kiselo kupusa. Ja, evo, malo ću se našaliti, ali bilo je tu, ne znam, nije koliko godina unazad neki virus, pa je bilo problema, pa nije bilo dovoljno vakcina. I onda je na kraju ministar zdravlja izašao i rekao, pa bit će dobar i kiseli kupus. Šala je šala, ali to nije šala. Kiseli kupus je vrlo moćan, vrlo bogat C vitaminom. Znači, pored tih običnih stvari koje nisu ni skupe i dostupne su građanima... Znači, koliko nam je potrebno da izgradimo turšija i da ojačamo imunitet sad? Pa pazite, svi mi imamo neki imunitet. Ali treba, ovo su posebne situacije, ljudi o zebu. Pa onda, imamo starijih osoba kod kojih je taj imunitet slabiji, koje imaju neke hronične bolesti. To su osobe koje moraju posebno da pripaze na to. Da li su to najugroženiji hronični bolestnici i starije osobe? Apsolutno. Oni posebno da vode računa. Ali svaka i mlada osoba i radno sposobna koja je u svakodnevnoj dinamici treba da vodi računa. Znači, pre svega, treba izbjegavati te neke nepotrebne boravke u nekim prostorima gdje je veća koncentracija ljudi. To je kapljični infekcija. Znači, najčešće je preko vazduha, to su te sitne takozvane flugeove kapljice, preko kojih se prenosi. Ali i normalno opšta higijena, pranje ruku i tako dalje. To su neke stvari koje kažu da već sada nema dezinfekcionih sredstava po apotekama. Pazite, i sapun je dezinfekciono sredstvo. Nemojte da preterujemo to. I to je juče data preporuka, da ne koristimo tečni sapun, nego redom. Ali ajde da se vratimo u ovom delu higijene, znači ishrane. Sveže namirnice, ajmo malo te sveže salate. Pa nije problem napraviti i od narendane šargarepe, znači malo svežeg kupusa, malo kelerabe, jabuke. Sve su to, znači, da podsjetim, C vitamin je termolabilan. Znači, sve ono što se kuva izgubi izvesnu količinu. Koliko je poželjna dnevna doza unošenja vitamina C? Te zvanične dnevne doze odavno su prevaziđene. Ne znam kakvih razloga se one drže, ali nemojte se plašiti prevelike količine C vitamina, jer, pazite, on se izbacuje urinom. Ne znam koliko da popijete vi džak C vitamina, vi ćete to urinom izbaciti za 2-3 sata. Zbog toga je neophodno
češće unošenje C vitamina, više puta u toku dana, više puta u toku dana takvih namirnica, voća, svežih salata, povrća. Ali nećemo ni to opteretiti, doktore, ovaj naš, recimo, želudac. A pazite, kad odete i kupite burek, gledate da li je pola kile ili kile, tu niko se ne plaši da će nas to opteretiti. A kad je u pitanju C vitamina neka salata, onda kao, jao, doktore, da će nas... Neće biti puno, ne bojte se. Ni turšije, ni kiselog kupusa, ni svežeg povrća, ni sveže salate, ne bojte se. Peršuna malo, peršunom, izuzetno bogat C vitaminom, stavljajte ga malo na svežu salatu, ne samo u vruću supu. I tada gubi svojstva. Jasno je. Doktore, šta je sa onima koji nemaju vremena da toliko budu posvećeni hrani, da pripremaju toliko, da li suplementacija može da im pomogne? Da li taj unos vitamina C putem suplementacije? Ovo o čemu sam govorio, ne traži nikakvo posebno spremanje, to nije kuvanje sarme od celo pre podneva. To je napraviti svežu salatu, to je brzina, pojesti svežu rečku, tu ne treba ni koji trenutak, ali, ajte, kad smo već došli kod te suplementacije, opet ću krenuti od C vitamina. Znači, ne samo neke preskupe tablete C vitamina, imate i prehrambeni C vitamin u prahu koji se može kupiti. To je slična supstanca, samo različito zapakovana. U manjim količinama, u neki mlak, čaj ili u kašičice, znači, tamo na vrh kašičice, pa više puta u toku dana. Naročito oni koji se već osjećaju da su malo... Znači, ne znači to da su oni dobili neki... Već jednostavno su malo premoreni. Oni koji su fizički aktivni, recimo. Fizička aktivnost je sjajna za imunitet. Znači, a i osobe koje nisu fizički aktivne, treba povedu računa o toj fizičkoj aktivnosti u smislu neke šetnje po lepom vremenu, u prirodi itd. Onda leći na vreme, molim vas, ne mora se do 3 sata biti uz televizor itd. Može se gledati oni preko dana. Od pola sedam, recimo. Molim? Od pola sedam. Svakako, jutarnji program je nešto što nezaobilazno. Prema tome, ajmo da razmišljamo o ovim normalnim stvarima koje se znaju, a na koje ljudi zaboravljaju. Znači, nikako tu ne treba neki izuzetni spasilac. Ajde da povedemo računa o higijeni života, o ovim osnovnim navikama koje će sigurno od nas napraviti jednu snažniju osobu i otporniju. I ne moramo, kažemo, sedeti u tamo nekim prostorima zagušljivim i tako dalje, sa više ljudi bez preke potrebe. To sad ne znači opet suprotna stvar. Zašto je ipak došlo do, eto, toliko broja ljudi da su se zarazili ovim virusom, konkretno u Kini, evo, to su zvanični podaci, 78.000 ljudi zaraženo, umrlo oko 2.700, a svega 25.000 ljudi je obolelo van te zemlje. To je naveo ko na jučerašnjoj konferenciji. Pazite, ja ću navesti jednu svima opšte poznatu činjenicu. Koji je to broj ljudi koji žive u Kini? Koliko Kina ima stanovnika? U kojoj koncentraciji oni žive? To su male sredine, velika gustina. To je baš ono o čemu ja govorim, treba izbjegati. Nemojte ići u neke prostore gde ima 100 ljudi bespotrebno. Biće, sad će doći leto, doći će bašte, pa ćete bezbedno sediti. Normalno, opet to ne znači da ne treba otići negde sesti. Ali među 100 i 200 ljudi neko će kijati. Ne morate vi da dobijete ovaj grip, dobit ćete neki običan i tako dalje, znači ne bez potrebe. Ali opet ne znači da se sad treba zatvoriti u stan i ne ići nigde, ne ići ni u banku, ni u prodavnicu. To su lupost. Kaže rekordni gubitak. 500 najbogatijih ljudi na svetu izgubilo u jednom danu ukupno 139 milijardi američkih dolara. To je najveći gubitak za najmoćnije stanovnike planete. Od 2016. godine, najbogatiji čovjek na svijetu, da, vlasnik. Eto, kažu da eto i to čak utiče i na i turizam i financije i svi se plaše. Nešto s aspekta malog običnog čovjeka. Ja ne brinem toliko za te najbogatije ljude. Oni u jednom danu izgube silne milijarde, on u sljedeći dva dana dobiju isto toliko. Prema tome, ako treba, pomoćemo i mi malo. Doći će na doručak kod nas. Kaže, apsolutno, evo imamo i suhomesno to zimu. Korona se do sada oselila u 27 država i to je sve negde počinje da bude i u našem okruženju. Kaže, do sada je obolilo 80.970 ljudi, preminule su 2.763 osobe. I to su osobe koje su preminule, to su starije dobi. Pa pazite, to su uglavnom osobe koje su imale neke hronične bolesti. Znači, osobe kod kojih je taj neki imunni sistem i odbrani sistem već poljuljan i opterećen raznim bolestima. I sticajem okolnosti došla se u kontakt sa klicama koje su bile jednostavno, njihov organizam je izgubio borbu, bitku. Tu neću reći da je to zaočekivati, ali to su slabije. Pazite, to je slabija vojska.
Znači, ne ide ta u prve redove. A kada je pravo vreme, kada, koje simptome neko dobije, kada govorimo o to konkretno o koronavirusu, da se javi lekaru? Pa pazite, svi ti neki simptomi slični u običnoj gripi, ukazuje to. Znači, visoka temperatura, drhtavica, otežano disanje. To su, ali pazite, da vam kažem nešto, ne mora odmah sve to da bude tako dramatično. Treba pripaziti na sve ove male. Ne treba ozebsti, ne treba se premoriti. Ni u kom smislu, ni preterano fizičkog napora, ni preterano, znači, perioda gde nećemo leći na vreme. Koliko je optimalno? Znači to, taj odmor? Koliko je optimalno sati spavanja da bi se organizam dovoljno odmorio? 7-8 sati je sigurno neki normalan period, ali jako važno kada leći. Znači, postoji taj naš mozak funkcioniše tako ponoći, da postoje neki tasteri koji moraju se isključe. Govorim sad figurativno, pre ponoći. Znači, dnevno spavanje neko ne može da zameni taj normalni biološki sat. Prema tome, ako mi ne legnemo na vreme, jednostavno jedni centri nastavljaju da rade i nastupa hroničan zamor. A taj hroničan zamor, znači, dođe na naplatu. Znači, to je nešto to opterećuje i slabi naš organizam. Toga moramo biti svesni. Naročito apelujem na ovu mlađu generaciju koja je navikla da leže kasnije ili čak i ovi poslovni ljudi, jel da, koji celog dana su u nekoj žurbi, onda dođu uveče, opuste se i onda se uveče čitaju tableti ili se gleda televiziju i tako dalje, legne se 1-2 sata. To je nešto što ne bih preporučio ni u običnim situacijama, pogotovo u situacijama gde malo treba povedamo računa ipak o tom našoj otpornosti. Znači, nije to samo... Dakle, obavezno pre ponoći da ležemo. Neći pre ponoći, to je normalno. Neći pre ponoći, sigurno će biti. Vidjet će čovek kad legne 2-3 dana za redom na vreme, on sam po sebi vidi da se bolje osjeća, da je manje umoran, da je radno sposobniji, da je poletniji. Tu uopšte nema. Pazite, priča je lepa, ali priča ako se ne potvrdi u praksi, a ovo je praksa koja će sigurno dokazati ove moje reči. Prema tome... Stručnici govore da smo, da ćemo biti bezbedni recimo u aprilu, odnosno sa dolaskom toplog vremena, jer virusu korona nikako ne gode visoke temperature. Pa pazite, sasvim je to sigurno kao i kod onih drugih virusa što smo imali. Te, neću ih sad nabravati. Mi, ovi malo starije omladinci, pamtimo i honkoški, i ptiči, i gripi, da ih ne nabrajam, H1N i ove ostale. Sigurno zna se da ovo je neki period gde se te infekcije mogu javiti i gde se javljaju i zadesi se ovakva slična ili malo slabija ili malo urgentnija situacija, ali to je sve deo života i pazite, nije se sad ovo prvi put desilo i ne treba to dizati na neki. Znači, svako sa svoje strane treba da preduzme ono što je u njegove moći. A ovo su male obične stvari koje mi vrlo često zaboravljamo, ali ne bi trebalo da zaboravljamo i mogu da budu vrlo delotvorne. Znači, povedimo računa o sebi, o svom stilu života, o ishrani, o odmoru, o fizičkoj aktivnosti. To je ono što mi možemo učiniti. A ne da stalno gledamo društvene mreže, da li je umrlo 2000 i 2500 ljudi u zemlji koja ima milione i milione stanovnika. Znači, pazite, imamo podatak da je u Americi umrlo neki broj ljudi, ništa se ni ne spominje, u mnogo manjoj koncentraciji ljudi. Znači, dešava se to, ali nije, mislim da ne treba praviti... Možemo da zaključim razloga za paniku. Nema, to je vaša poruka, doktore. Mislim da brinemo o sebi. I preventiva pre svega. Sigurno. Doktore, hvala vam puno na izdanju. Hvala vam što ste bili naši gosti.